Ovo je tvoj poslednji trening u oči puta. Trener Krstović je rekao sutra putuješ za Beograd, potom na svetsko prvenstvo. Vratio se sa Tasosa gde ste bili samo 7 dana. Sad je ovo neki lagani trening i prilika za ovaj razgovor. Vratit ću te nazad. Kad si počeo da treniraš? Pre 2 godine sam počeo sasvim slučajno da treniram i isplatio se to što sam... Kako to sasvim slučajno? Ja se sećam, znam da si trenirao fudbal. Pa da, fudbal sam trenirao i nisam otišao na pripremama s fudbalom i došao sam tu u Radničko. Kao kondicionu da se pripremam i sasvim slučajno sam krenuo hodanje. Mislim, moj drug je rekao Peđi da dobro hodam i on je video i stvarno video je talent. Upravo to, ti imaš fizičke sposobnosti izuzetne. Atletika je kraljica sportova, izuzetan sport. Da li si razmišljao možda o nekoj drugoj disciplini ili ti je ovo baš leglo? Baš to mi je leglo. Nikad nisam razmišljao o drugoj disciplini. I ja sećam uvek da je ovde Nikola Lilić, uvek su to bili dobri rezultati i prva mesta. Šta imaš iza sebe? Imam iza sebe 5. mesto na Balkanu, 35. na Evropsko, ali dobro, na Evropsko 2 godine stariji su bili. Imam to sad norma za svetsko prvenstvo. Prvak si države, naravno. Na 3, 5 i 10 kilometra. E, ovo na svetskom prvenstvu će biti na 10, ili tako? Da, da, da. Tvoje vreme? 47.32. Trener Krstović je rekao da ako odhodaš svoj najbolji rezultat, da će te biti u prvih 15. Baš to. Jesi spreman eventualno da popraviš? Jesam, uvijek sam spreman. Rekord lični? Da, mora uvijek. Tvoj lični rekord je? 47.32. 47.32. Jel bi mogao se spustiti ispod 47? Može. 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 Dobro, ja ti želim srećan put, pa kad se vratiš, nastavit ćemo priču. Hvala.